Istraživanje Reutersovog instituta, novinarstvo, mediji i tehnološka predviđanja za 2026. godinu pokazuje da ulogu medijskih profesionalaca polako preuzimaju influenceri. Njih medijski zakoni uopšte ne obavezuju da izveštavaju profesionalno, odgovorno i u interesu javnosti, što u stvari otvara prostor za brojne dezinformacije. Naslovna strana današnje Politike praktično prenosi ono što je juče u svom obraćanju. Naslovna strana današnjih večernjih novosti: spremili zakon za aneksiju Grenlanda, Amerika ne odustaje. Ovo je juče bila centralna vest i vidjet ćemo šta će se sa tim dešavati. Oglasila se i danska predsjednik Vučić: ne želim da služim ustašama. Šef države odjavio sponzore blokadera, to piše danas Informer. Udžbenicima, dakle, to je akcija 63. padobranske po kojoj je Delta Force uhapsio Madura, piše danas Srpski telegraf. Naslov Srbije, predsjednik je juče, obraćajući se na Instagram nalogu, objašnjavao da, dakle, nije tema ni ko koliko para na Americi, na pravu, na ljudskim pravima. Toliko smo dobili packi zbog toga. I od prve Amerike, pa onda se uključila Evropska unija, sad pričamo od 20 i nešto godina unazad. I onda vi gledate kako u stvari Trump skidate njihove bele rukavice i radi zbog tih stvari, pa i Ukrajina se rešava tako što se kaže, Amerika kaže, ovo gde ima mineralnih sirovina, to je naše, tu potpiši Zelenski, evo vidiš ovaj potpis, nemoj mnogo da čitaš. Što se Amerike i Trumpa tiče... Iranu, ajmo tu da pređemo na polje nenajavljeni evroparlamentarci, jedna određena grupa, dakle, to oni rade, inače imaju te efekt. Granice se brišu, sukobi se šire, jedno pitanje ostaje: šta u stvari danas znači pravda i ko ima pravo da govori u ime pravde? Danas. Ti. To danas. Ti od kojih Bog treba da nas čuva, jel? Spletkaroši, spletkare. Neka se očuva onaj standard koji je tamo takav kakav jeste. Imajmo sve pokazalo daleko bolji rezultat kod ćelija koje su uzete žena mlađih od 35 nego kod ovih od 35 i 40. Tu nije dokazana statistička značajnost jer je ukupno urađeno samo jeste. To je ono kad mi kažemo da nije isto kada radite van Ali želim da ostanem večno zdrava, jednako mlada, jel? U većini slučajeva. U većini, dobro. Dakle, da biste bili mladi kao žena, treba da imate funkcionalne reproduktivne organe. Tako nam objašnjava. To je druga priča. Ali je isto priča koja je jako važna. S tuđom, jel? Tako je, da. Znači, trebamo da razdvojimo da do sada, kada žena pređe neke godine, kada je kvalitet, sad, za nekoga je to 42-3, za nekoga je to 45-6. To je sada, mislim da kažemo... Ali ni za koga nije 48-49. Pa, evo, ja ne... Ta, da kažemo, politika nikada ne bi na taj način sprovodila te svoje... Reagovao svet, pravnici u celom svetu, gde pravo važi, na čije pravo se pozivamo, da je, recimo, Putin tako izvukao iz njegove države isto bi reagovalo kao što su reagovali i čim je Rusija napala Ukrajinu, nedvosmisleno i vrlo eksplicitno su svi to osudili i to je u aprilu 2024. da verujem u vaskrs međunarodnog javnog prava zasnovanog na Povelju Ujedinjenih nacija. Moram da kažem da godinu i po dana posle toga nisam sasvim siguran da će za godinu i po dana, 2 ili 3, važiti... Ne znam da li će vam imati smisla, ali... Dakle, ako je Putin želeo da zaštiti rusko stanovništvo u 4 oblasti koje se nalaze u Ukrajini, kasnije ih pripojio glasanjem, referendum i tako dalje, danas ih smatra svojim oblastima koje pripadaju Rusiji, Ukrajina smatra da je to deo njene teritorije i to je teritorija oko koje se pregovara između Putina i Trumpa, Amerike i Rusije. A Trump s druge strane kaže... Ili više Evrope i Rusije. Sa Trumpom čini mi se već dogovorio.
objasnili koliko su ti skupovi postali besmisleni. Da me ne shvatite pogrešno, ne odbijam ja da razgovaramo o tome, ali meni su oni krajnje nezanimljivi. Iskreno rečeno, ne meni, ja mislim mnogima, potpuno je nebitno šta će oni 17. da rade. Ne znam više, evo Nebojša je i marketinski stručnjak. Šta bi oni to sad mogli da izmisle novo? Eventualno, ne znam da li se to poklapa. Sferu u kojoj je neko ćaci zato što je neka manjina to odlučila tako. I vi imate sinoć, recimo, koncert Ane Bekute za Novu godinu. Tvoje pare. U Srbiji se ne troše tvoje, nego se troše naš ćacija kojih je najviše, jel? Pa je najviše i naših para. Tako? Ne bismo smeli jedino, Jovana, u 2026. to bi već bilo preterano, da se i dalje pozivamo na višak tolerancije i na tu našu najvišu moguću demokratičnost.